Može, ajde. Ja vidim da je to strah. Ajde žene u prvi red, muški u zadnji. Pa da. On je najveći, oni ću... Boli me briga. Boga ti, ona se tamo pricvrnila uz njega i sad mi rastaviš. Jel ga? Pa da. Da se ne moramo skupljati. Ajde, ne, krvo, brže. Pazna noge. Moje malo suzi. Tiho, i ti moraš doći. Moje predaj malo da nije. Ovo će se odvoditi. Hoćeš me slikati ti da se... Ajde, Biga, pošuri! Nemo imat ću sranja, nemoj Čekaj mi partnerka, nemoj se. Čekaj, žali! Čekaj, ću sranja imat. Čekaj tiho, ide i Mari. Ajmo, Mario, pošuri! Come on! A gdje ti reket, Mari? A i ovaj mora da trka. Sad ti Mario skoči. Ajde, pucaj to. A gdje ću ja stat? Ajde Mario, ti slikaj. Mogu tu kraj tebe. Evo ovdje. Daj sad. Ajde ti slikaj da on dođe. Dobro, dobro, samo malo, samo malo. 10 sekundi samo. Dođe se tu pored nas. Ovdje ti, jel ovako Baci se ona. Nemoj ti šoti.